Zamislite muzike da sada nema nas. Na TV-u biste pratili prvi sliči glas. I zamislite slave bez romskih pevača. I zamislite grad bez romskih trubača. Nisu svi isti lopov, to nije svako. I oni i da imali ne bi radili tako. Nisu svi isti često, druga adresa. Ali mi smo naj od krvih i mesa. Umamo da volimo i mi smo ljudi i nas je Bog stvorio. Meni smo ludi, poštujemo Boga i uvijek će tako biti. Uvek ću Rom u dušu svoju ostati. Ne diram i familiju, neću da te diram. Budeš nekog taknu, ja zubima te kidam. Ja mogu da vas molim, a možete vi mene. Dosta sam ja rekao, toliko od mene. Bilo je to 0,5. Na ovom svetu rodilo se jedno dete. Otac i majka, blistali od sreće. Imam i brate koja pričati si neće. Niko nije znao da ću biti reper, da ću pisati i snimati pesme. Za 13 godina zapalio cigaru, za 15 godina već pušio je travu. Zbog toga završio u bolnicu, doveo sramotu čitavoj rodbini. A hvala Bogu ostavio sam sve to, ja počeo se ozbiljno baviti sa repom. Imam talenta, imam ih i dalje. Imam šanse, ali šanse su mi male. Ja samo želim da našim ruke i letim kao pilot. Gasim.